biti trgovac ili biti poljoprivrednik? Čini se da je ispravan odgovor na ovo pitanje, te gdje bi čovjek mogao lakše da dođe do zarade i ne postoji. I da sve zavisi od ugla iz koga gledate. Oba posla su izuzetno zahtevna, tu nema dileme, ali čini se da po rečima naših poljoprivrednika trgovci ipak bolje prolaze. A sve to zbog velikog broja nepoznanica koje poljoprivreda sa sobom nosi, a koji nikako ne zavise od umešnosti samih poljoprivrednika. Bilo da je to nesigurno tržište, bilo da su niske otkupne cene, bilo da su prirodne nepogode. Ipak Zlatiborci su oduvek bili poznati kao ljudi koji odudaraju od ustaljenih praksi. Pa se stoga nismo ni začudili kada nam je gospodin Milovan Ninčić iz sela Branešci rekao da je krenuo putem kojim se ređe ide. Zamijenio je trgovinu sa stočarskim pozivom i rešio da otvori mini farmu krava. Šta da vam kažem, raditi u trgovini nije baš ni lako, a dobro, nije baš ni teško. Raditi svaki dan sa ljudima, raditi sa ovim, sa onim, pa i svake godine dolazi to do zasićenja. I mora čovjek da se povlači malo da je u neke mirnije vode i da je opuštenije i da je zanimljivije za život i za rad i za sve. Mirnije vode našao je u svom rodnom selu Branešci, na porodičnom gazdinstvu. Uplovio je u mlečno govedarstvo znajući da je sredina u kojoj živi pre svega zdrava. Oko svog imanja ima veliki broj pašnjaka na kojima njegova grla provode skoro 10 mjeseci godišnje, te nema previše obaveza u toku dana. Pa, ja sam rođen ovdje na selu, tu sam i ostao. Imao sam možda nekih solucija razno raznih, ali to sam prelomio i tu sam ostao i radim na selu, živim na selu i to je to. Opet sam ja na početku toga bavljenja nekom poljoprivredom. Za sada imam 9 grla u štale, kao što ste i vi vidjeli. Ako bude bilo potrebe za povećavanjem stočnog fonda i svega, to je bar sad najmanji problem. Pa što se tiče uslova za gajenje krava, to su dobri uslovi, znači one su svaki dan u prirodi, pasu zdravu hranu, piju zdravu vodu, non stop su tu u čistoj sredini, što je najbitnije za krave. Pa krave pretežno su svaki dan na polju, znači s proleća, čim spadne snijeg, odmah se, čim počne trava da raste, vegetacija, odmah krave idu u pašu i do jeseni, do prvog snijega su na ispaši. Pa, mlijeko je kod nas veliko, visokog kvaliteta, otprilike 4,2 je mlačna jedinica minimum pa gore i to je to. Da se dobije kvalitetno mlijeko mora da bude zdrava hrana, zdrave krave, da se vodi računa o higijeni broj 1, o tim somatskim ćelijama, da se izmuzaju krave posle muže. Međutim, ovog stočara godinama je mučio problem niskih otkupnih cena mlijeka. Njegova farma broji tek 10 grla, nikada se nije išlo preko tog broja, pa stoga nije mogao ni količinom mlijeka da se brani od niskih cena. To je inače i problem gotovo svih malih stočara širom naše zemlje. Prodavali smo mlekarama razno raznim u to vrijeme, jer smo u to vrijeme bile problem oko cene mlijeka, male su uvijek bile cene, pa koja se mlekara pojavi da poveća litar mlijeka, mi tu pređemo i tako smo radili godinama. Ipak Milovan nije hteo da se zadovolji ovakvim stanjem, tragao je za rešenje. Otkazao je saradnju mlekarama, rešio je da se sam bori na tržištu, te je u početku dostavljao mleko na kućni prag zainteresovanim kupcima po Čajetini. Tako je bilo sve dok nije uvezao prvi mlekomat u Srbiju. I sinula mi ideja što se tiče ovog aparata mlekomata. Tad sam u stvari maštao o mlekomatu, ali sam se raspitivao. I na kraju sam došao do prave informacije gdje ima aparat, probao sam, pokušao sam i uspio sam u nabavci. Evo ga, sada je tu instaliran ovdje u Čajetini kod mene i za sada radi dobro. Sada je mnogo manje kretanje, imam obavezu recimo kad mi on pošalje poruku, aparat mi še izveštava o svemu. Kad on pošalje poruku da je na rezervi, ja se spremam sa svojom opremom koja mi stoji kući, rezervna i čista. Punim i dođem ovdje, samo izmijenjam bure i pumpe i vratim se kući.
Znači, ja sam prvi uvezao mlekomat u Srbiju i od tada i do dan danas uvek se neko interesuje. Skoro svaki dan neko pozove, pita kakav se iskustva sa aparatom, gde može da se kupi aparat. Ali svi hoće, ali ništa za sad konkretno se ne dešava. Sad, ali svi čekaju, čuo sam od svih zainteresovanih, svi čekaju 65% država da vraća za mlekomate. E sad, da li je to problem, da li nije, pokazat će vreme. Ne samo da je smanjio dnevnu kilometražu koju je prelazio, nego je i značajno povećao zaradu. Danas njegovo mleko košta 140 dinara za litar, a gotovo uvek od kad je uvezao mlekomat je za svoj proizvod dobijao znatno višu cenu od one koje su njegove kolege dobijale od mlekara. Pa s početka je išlo 100 litara i malo više, pa malo smanjilo, pa i sada nekad ude 100 litara, ali tu je negde 70-80 litara ide dnevno, zavisnosti od dana, da li je praznik, da li narod posti, da li sve zavisi od dana. Pa letos recimo bilo je dosta turista što su svraćali tu da kupe mleko, da li iz znatiželje da vide aparat ili zbog mleka, ali bilo ih je više tu što ja znam da su svraćali. Mlekomat je postavljen u samom centru Čajetine, automatizovan je i lak za upotrebu. Mleko nije pasterizovano, potrebno je kuvanje pre upotrebe, a poželjno je i da ponesete svoje flaše, mada je moguće i u lokalnoj prodavnici kupiti ambalažu. S početka je bilo malo problematično oko upotrebe, znate, bila je novina za sve nas, ali s vremenom na vreme brzo se uđe, prosti aparat, znači ima dve, tri operacije, ubaci se novac, da li ćemo litar, da li dva, da natočimo, pritisnemo jedan ili dva i to je to, prosto aparat. Kad završi sipanje mleka, on obračuna naplatu, ako ima kusur, on vrati kusur, mušterije pokupe kusur i tako svaki dan. Najbitnije od svega, priča nam naš sagovornik, jeste činjenica da je mleko potpuno zdravstveno i bakteriološki ispravno. Posle muže potrebno je kratko vreme da stigne u laktofriz i gotovo istog kvaliteta kao što je u laktofrizu na farmi Ninčića stiže i u mlekomat. Mleko čim se pomuze, ono izlazi 32-3 stepena plusa Celzijusa, znači što pre da se vrati na 3-4 stepena, da se rasladi mleko, da bi se odstranile ako bude imalo tu viška tih bakterija, da bi se uklonile bakterije. Bakterije se ne razmnožavaju kad se mleko što brže hladi. Svaki dan radi kad se menja bure, znači zameni se i pumpa i sonda, aparat sam svoj prodajni prostor steriliše posle svakog točenja, on pusti vodenu paru, steriliše to i tako se radi uvek posle sipanja, sterilizacija, a ovo se svakodnevno vodi higijenu aparatu. Poduhvat sa mlekomatom prvi je u Srbiji i čini se da je doneo isključivo koristi ovom farmeru. Upravo zbog te činjenice ni proširenje farme nije daleko, pošto je namera da se u narednom periodu instalira još jedan mlekomat u centru Zlatibora. Vidjet ćemo, uvek planovi uvek postoje. Znači, verovatno ću pokušati da proširim i štalu i krave i sve ću pokušati da proširim u neko dogodno vreme. Pa dobro, kad se sve skocka, kad se mleko plasira po nekoj dobroj ceni, znači mora da ima zarade. Broj jedan je zdravlje, pa sve drugo ostalo. Kad je čovjek zdrav, on je znači i bogat, i srećan, i napredan, i sposoban, sve. Znači, a da se ne bude na zdravo ovde u selu, na ovakvim uslovima, na zdravoj hrani, zdravom vazduhu, to je nemoguće.